Kakav je ovo doručak? Tukneš i okreneš. Ja kako ga držiš kada je usran. Što tako puno ulja? Ovo je toliko dobro. Do koga je dobro ovo? Da. Možda i postane vegetarijanac. Najbolja torta. Dobro jutro ljudi, a stvarno jutro. Šta ćemo danas da radimo? Odmah prelazimo na stvar. Idemo kod Goge da pravimo one avokado kao namaze. Imam jedan problem, a to je da mi je svaki puder taman. I kad kažem taman, ne kao taman, nego taman. Previše mi je crn i oksidira na narandžast. Tako da ako imate neke predloge za neki puder u kojoj nijansi tačno, da mi bude baš onako kao sveta. Evo da provamo ovaj. Kako da krećemo? Pa možda ovo može da prođe, mada. Uglavnom neki dobar puder koji ne oksidira, pišite mi da ga isprobamo. Danas markizu ćemo da prevrnemo i da mažemo šlaga po njoj. Šta bude biće? I pošto mi je sad svaki puder pretaman, mislim da moram da opet malo vrat regulišem. Problem kod ovog spray tena je što ne vidite njegovu boju dok ne upije skroz i onda mislite sada je svetlo i onda pogledate kasnije kao je pa to uopšte nije svetlo. Eto, napunimo bateriju malo i idemo na doručak kod Goge. Dobro jutro, mi je to baka ti frajem bilo nešto. Znam da ti samo u belom voliš. Znam da u belom voliš da radiš. I koke? Kakav ti je recept za markizu? Jesi naučila napokon da praviš? Ja, ukusna je, fenomenalna je. Tako ti je dobra markiza. Čekaj, večeras, tek uveče, znaš kad je veče, stavljam šlag. Tek uveče? Da, pa ću doneti sutra da probaš. Ako pretekne. Ako Batajić dođe, ne znam da će biti. Ne znam. Ja sam čekao. Ona, ti je ovo dosta? To, jes. E, čekaj da presečem napola. Dobro. Bitno je vezati kosu. Jako je bitno vezati kosu. Ovo nije kompleksni recept, jel' tako? Ne. Ovo je baš ultra lako i ultra brzo se... Ja sam nešto slično i pravila za doručak, samo da imamo kako to baba pravi. Na kako baba? Ti praviš. Kada ti praviš doručak? Ne pravim ja. Ajde, ja ću ti sve asistirati. Ajde. Ajde. Treba nam avokado. Avokado. Ko zna kakav je kad se otvori. Ima nam još jedan rezervni. Mekan je. Nije truo. Mekan. Bitno je da avokado kad ga stisneš. Mekan. Mekan. Dobro. Dalje avokado. Avokado. Cherry paradajz. Malo soka od limuna. Maslinovo ulje. Maslinovo ulje. Dobro. Evo hleb. Parče hleba. Sad ovo je ono... Kakav ti je ovo tiganj? Pogledaš. Molim? Kakav ti je ovo tiganj? To je tiganj. Čekaj, a što tamo? Ajde ovde. Sada idemo, gdje je pupi? Idemo prvo, beži pupi. Prvo, znaš, ajde, da vidim kako sečeš avokado. Ajde. Nož. Ja kako ga držiš kada je usran. Vidi. Pa kako ga držiš sa dva prsta? Pa ovako. Jeste, ajde. Sačuvaj me, Bože, poseći ćeš se tako. Jesi tu koštit? Da. Sada ideš twist. E, bravo. Je li ovo lijepa avokada? Da ga vidim. Jest, nije loš. A, možemo da ga isti? Može, prođe za koga je dobro. Da. Ne proktima. Pa vadimo tu u ljusu. Koštice. Čas na red. E, aj se. Nisam vidio ovako. Tukneš i okreneš i izvadiš. A je li ovo vadiš sa kašikom? Kašikom, evo sad ćemo samo, viš ovo što nije lijepo, ovo što je crno nešto, nema pojma šta je, to ćemo izvaditi. Baš i nešto nije dobro. Pa obzirom da nisi gladna. Pa jutro je, pa ja jutrom nikad gladna. E, ovo sam, znaš šta je ovo? Za ceđenje limona. Bože, nekako. Za avokado? Bože, sačuvaj. Šta je ovo? Kad možeš da ovdje da se cedi limun, najmi objasnije. A šta je ovo? Separator za jaje, usneš jaje, belance, curiš, žumance, ostane. Ono žuto se zove žumance. Znam. Dobro. A vidi ovo? To sam tebi spremila. Možemo i da ga ova. Možeš i tako, je. Zato što je dobro zreo. Zato što je prezreo. Evo, stavi ovdje u činjenicu. Daj malo da sklonim i ovog crnog. Sada uzmeš to, viljušku. I izgnječimo. Nekako tako bangalo držiš, ne? Sada mislim da ćeš... Stavi joj na stol. Pa moraju da vide. Aha, izvini.
To evo ti završim slovo. Neću da završim. Ti ću još malo to izgnjavi. Stavit ćemo malo limuna da avokado ostane tako lep žut. Ulje, maslinovo ulje. Cipamo. Tako stavimo, puno. Pa stavimo hleb da se nije puno, evo vidi. Taman ovo koliko je namazano. Taman, jes. I sad ćemo to da se ugrije, stavite ova dva parčeta hleba. Piju. Ti upalila je ovo, nije izgorena. Pa nešto pipnuli smo. Izgoreće kuća. Ajde da pauziramo, pošto nemam baterije. Ajde pauziraj. Sada peri paradajz. Evo sad već je toplo ulje, ali ćemo smanjiti da se to prži na blagom. Sečeš paradajz i sad seckaš peršunov list, ajde, praviš salaticu. Beži pupi. Ajde da ga pustimo, pusti pupi. Ajde, dosta do Božije, ajde dođi, ajde. Evo ga, hleb. Sad baba seče peršun. Ja sam isekla čeri i posolila ga za sve pare. Do, je, za sve pare ovo će biti... Da ne nešto vode napiti. Uvijek dođem bez baterije kod babe i onda mora sve navrat na nas. Majke mi. E sada ja, gdje su ja sam izvodila. Evo ih. Da li znaš kakva je razlika, kako ćeš na pjesi znati koja su od domaće koke, a koje su industrijska? Ne. Koke koje su hranjene koncentratom, uh-huh, imaju tamniju ljusku. U domaće koke koje kljucaju, jedu kukuruz i sve, ne jedu koncentrat, imaju ta svetlu boju. Da, a ovo je industrijsko, ovo je domaće. Jeste. Kakva je to metoda? E, idemo, znači ja, evo ka. E sad, ja sam pitala babu što tako puno ulja. Zato što ćete vidjeti poslije na kraju. Nije to baš puno ulja. Da bi bila lijepa jaja na oko, a bilance ispečeno. Aha. Znaš, koristit ćemo, evo, kad se ugreje, ono uzmeš ovako, nagriješ, uvatiš ulje i preliješ, ja, preliješ preko jajeta. Nisam znala za ovaj masni trik. Znači, da, ako ne prelivaš, onda moraš da se duže peče, da se masne, da se ispeče. Da, ako bude onako taman. Rodito. A ček da pa izvini majicu. Jaaa. Da šta ljubi, da bude ljubavna. Da mažem hleb s avokadom. Da, maži hleb s avokadom. Kad si ispeklo ova jaja, ide na svaki sandvič. Ajde. I stavit ćemo malo čili. Ja sam tu vidjela da ljudi rade, pa kao... Vidjela žaba da se konj potkiva. A i ona digla žabu. Ja, evo ti. Vidite vi ovo. Čekajte da sve sedi. Kakav je ovo doručak? Pa nikad ovako nisam imala servirano za doručak, sem ako nije restoran. Jako je dobro. Ja sam mislila da ja ovo dobro pravim, ali... Jako je dobro. Ovo je toliko dobro. Jedva čekam sutra da se probudim da jedem. Opet. Ajde, idem. Ajde, ćao, idem na trening. Imaš ključ, nemaš. Nema. Ispričaj, zašto imaš čarapu? Zato što ližem nogu. Današnji dan je definitivno u duhu avokada, jer ovdje imamo moju salatu kao piletina avokado, naravno da su pogrešili, ali nema veze. Nudle, imamo nudle sa teletinom, to je za mamu. Vege uštipke sam je uzela da prvom poćem sad reći kakvi su. Ovu salatu i potaž od brokolija i kisela ljuta supa koja je fenomenalna. Samo da vam kažem da su ovi vege uštipci jako, jako dobri. Možda i postane vegetarijanac. Uz piletinu. Dobrodošli u nastavak Markize. To je posljednji deo naše serije o Markizi. Sada trebamo da umutimo šlan. Nikad to nisam radila. Odmeriti 125 ml hladnog mlijeka. Hladnog mlijeka. A možda nije hladno. Nemamo hladno mlijeko. Pa možda sam stavila 200. Pa smanji prosti. Ajde, neka ovo bude 125, mislim da jeste. Vjerovatno svi znate da napravite šlag, ali eto. Za mene je prvi put. A sada nas čeka najuzbudljiviji deo. To je prevrtanje markize. Je to kako se ide? Ne. Znači, razvojiš sve te uzore folije. Slušam uputstva. Sad uzmemo ovaj stalak u kom će nam stajati torta. Postolje to. Postolje. Ljudi, imam ogromnu tremu, jer sad ako propadne ovo, ode mast u propast. Poklopac treba tako. Tako, na sredinu nastavljaju. Tako nešto, onda ih sve zajedno sredinu. Za dole, za srce. I onda sredinu.
pusti da na to. Miša će ispasti sve isto. Ne, sve će biti dobro, raskineš srce i odlepiš polako to zvolje. A? Ti vidiš. Sad odlepljujemo polako. E, a sada, stvarno ide meni najteži deo, to je stavljanje šlaga. Ja prošle godine, kad je mama napravila markizu i otišla, ja nisam znala da stavim šlag. Da vidimo šta se to nije promenilo za godinu dana. A, gde mi je šlag? Dobro? Šta će sipaj po tuđe, po gore, pa onda razmazi sa strane. Tako još stavi gore, još. Još? Još, onda ćeš razmaći sve dole, sa strane spuštaj. Mislim da će trebati možda još. Ljudi, ja sam već počela da je malo dekorišem, malo mi negde upalo, malo nije. Evo, samo da završim i onda ćemo da uradimo i taste test. Ova, kupila sam od Dr. Oetker, dekor mix srca. Stvarno ne izgleda nešto, ali verujte mi da je bolje nego što izgleda. Sad ćemo je probati vrlo malu količinu. Ja ću veliko parče. Ja ću malo. Ali ja ne znam ovo da sečem. Sad najbolje još i da sečem ja. Ne mogu, preveliki. To je preveliki korak za mene. Ne, evo, sad ćemo da isečemo pa ćemo da imamo kakva je. To je smamlić. To je ogromno. To je malo. To je ogromno parče. Pa vidi kako je malo. Dobro, to je za tebe. Dobro, sad je tamo. Hoće kići. Najbolja torta svih vremena, ali ne, sad ne šalim se. Kakva je? Eto, sutra ću odneti Baba Gogi da probam. A ne večeras, mrzi me, da idem sada. Uglavnom, eto, ja više neću jesti tortu. Ja kad završim video, Kiki, prestani. Tako da, eto, to vam je to i markiza je gotova, a sutra idemo po second handovima da vidimo šta se to krije. Šta to ima da se vidi?